Studentkinja veterine Radovanka Bjočanin iz sela Kutlovo na Radan planini kod Kuršumlije odlučila je da po svaku cenu završi višu školu. Radovanka svakodnevno putuje peške preko planine, kroz šume, sneg i smetove, 10 km do autobusa, pa u 60 km udaljeno Prokuplje na predavanja. Čvrsto rešena da bude veterinar, studentkinja Radovanka Bjočanin iz planinskog sela Kutlovo kod Kuršumlije, pešači kilometrima po znanje. Ljubav prema životinjama odredila je Radovanki sudbinu da upiše visoku poljoprivredno-prehrambenu školu. Njeni roditelji nisu u mogućnosti da joj obezbede studentsku sobu u Prokuplju, pa Radovanka svakodnevno pešači sa Radan planine do prve autobuske stanice. Ujutru 4:15 ustanem da sa tatom popijem kafu, spremim se za školu, u 5:10 pođem, u 10 do 6 mi je autobus, u to vreme kroz šumu ideš sam, baterija i ništa drugo. Po mraku odlazi, po mraku se vraća poslednjim autobusom, a onda put pod noge, preko planine, preko snega i smetova do kuće. Kroz šumu često doživi bliski susret sa divljim životinjama, od kojih bi se svako uplašio, ali ne i Radovanka. Lepo iskustvo skoro što se desilo, susret sa vukovima, ovde baš u ovom delu šume. Čopor od 8-9 komada ih je bilo. Stojala sam ja, stajali su oni i gledali smo jedan u drugog. Kući je dočekaju roditelji, dve sestre i brat. Otac odlučio da je školuje dokle god ona želi. Prihoda nemaju, pa Radovankini otac i brat od nadnice obezbeđuju malo novca za osnovne potrebe cele porodice. Od nadnice jedino što mogu Radovanki da kupe je mesečna autobuska karta. Najbolji đak od prvog razreda. Sa velikom mukom i poteškoćama pešačila je stalno. Nekako je malo i slobodnom prirode, nije strana ni od životinja, ni od ničega. Ima volju za školom. A kuća do koje nema ni puta sklona padu. U dve prostorije njih šestoro, nemaju ni kupatilo ni vodu. Brata Miljana zatekli smo kako u kantama donosi vodu sa 2 km udaljenog izvora. Iako odličan đak, napustio je školovanje da bi sestra mogla da nastavi.